Sada koje priče donose naši reporteri. Idemo ovako redom, vidimo negde i pada kiša u Novom Pazaru, a u Čačku i Užicu za sada suvo. Stadion u Rosuljama u Brodarevu uskoro će dobiti prvu tribinu sa sedištima, čime će fudbalski klub Jasen obezbediti bolje uslove za igrače i publiku i planirana je izgradnja betonske tribine kapaciteta 50 mesta, dok su stolice već obezbeđene donacijom Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije. Preostala sredstva, oko 5.000 evra, klub prikuplja uz pomoć donatora. Milena se bavi ovom temom. Dobro jutro. Irina, dobro jutro tebi, kolegama i svim našim poštovanim gledaocima. Tako je, stadion u Rosuljama gradi se uz podršku dijaspore i lokalne zajednice, što još jednom potvrđuje kako zajedništvo znači i koliko je važno za razvoj lokalnog sporta. Detalje predlažem da pogledamo u narednom prilogu. Ovo je stadion fudbalskog kluba Jasen u Brodarevu, koji je deo Lige Zlatiborski okrug i koji se priprema za unapređenje kako bi podigli svoj klub na viši nivo, u čemu daju doprinos lokalna zajednica i dijaspora. Nadamo se da ćemo tokom letnjih mjeseci završiti izgradnju tribine i postavljanje stolica. Ovo je, da kažem, samo jedan deo od nekog našeg većeg projekta. Smatramo da ćemo u narednom periodu ili preko raznih ministarstava, preko opštine ili bilo koji drugih donatora nastaviti segmentno da gradimo te tribine. Tako je osmišljeno da sada se napravi 50 mjesta, a da će moći kasnije da se u produžetku nastavlja izgradnja, tako da će moći kapacitet da bude mnogo veći nego što je to ovom tribinom zamišljeno. Ulaganjem u infrastrukturu stadiona doprineće se novim uslovima jedinom sportskom kolektivu iz Brodareva. Ja se nadam da ćemo u narednih par mjeseci uspjeti da pokrijemo kompletan fond koji je neophodan za realizaciju prve tribine u Brodarevu, koja se nadam će biti samo jedan deo onoga projekta koji je već zamišljen, koji je predstavljen, a on obuhvata kompletnu obnovu terena i stadiona. Zahvaljujući dobrim ljudima i lokalnoj samoupravi, ovaj klub danas ima planove za budućnost. Obezbeđeni su više nego minimalni uslovi, se tiče njihovih potraživanja, taj delo hranarine, a i ostali troškova koji zahtevaju takmičenje kakav je Zlatiborski okrug. Redovni smo u plaćanju obaveza prema sudijama, prema savezu, prema igračima i prema svim ostalim, da kažem, potražiocima što se tiče naših obaveza. I u tom smislu su mnogo, da kažem, smireni i pokriveni, a to je sve zahvaljujući budžetu opštine kroz program za sport koji pokriva taj deo. Čuveno igralište Rosulja iznad Brodareva biće mesto gde će se okupljati ljubitelji sporta i beležiti sportski uspesi. Irina, ponovo dobro jutro iz grada na Moravi. Rodilište rođeno je 5 beba, 3 devojčice i 2 dečaka. Trenutno je ovde oblačno, 8 stepeni i mogu slobodno da kažem da prokapljuje i poneka kap kiše. Irina? Hvala najlepše. Veća kiša, rekla bih, kod Zorana u Novom Pazaru. I Zorane, čitava ova nedelja u znaku obeležavanja